Ljudi, evo nas u novoj epizodi. Ja sam Edi, a danas radimo kafe challenge. Pa šta je sad potrebno? Potrebna mljevena kafa, bilo koja. Čujete? Ako krpa na stolu, kako ne bi rasprznili. Nešto da vam pridrži kašiku. Znači to. Jedna ovako mala kašikica. Da se spremim, što sam dosta, znači, eto to je sad treba za kameru. Pozdrav za Emra Hazehića, znači i Ajnura Smajlovića, znači likovi su Bože. Od Emra Hazehića, znači imaju YouTube kanal, posjetite ga, znači Zeha Bolan. Tako da, hajde, da uradimo, brate. Znači, gledao sam od strane youtubera, pa hajde, rekao, možda i ja da pokušam uraditi. Daj ti našta bu to ličilo. Trebamo evo ovako, prilike. Samo morate staviti u usta šta ja znam i like obavezno na ovaj video i sub na kanal. Obavezno i čaša vode. Čekaj, ja. Znači, iskašljala sam se, Bože, znači pokušajte i ovaj challenge, morate snimati kako god. Biće još challenge-a, znači biće puno challenge-a. Tako da ono, koliko mi se podriguje od ovoga, ja, znači prvi challenge. I sa Zlatanom će možda još uskoro klip. Deba. Šalim se, znači, s njim se više ne družim, tako da nema više s njim klipova. Ljudi, ništa to bilo to što se tiče ovog challenge-a i epizode. Obavezno like i sub na kanal, molim vas. Muka mi od ove kafe, znači, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećim epizodama. Ćao!